sedela, učila jezik 12 godina, nastavci za prezid i foto. Nema sadašnje, bivše, buduće, da čujem francusku. Ulazim, ušla sam, oći ću. Ulazim, ušla sam, oći ću. Večera su kupatili se bocu njena, da ponavljam sledeći stih. Se sada Gledala je svoje lice u ogledalu, gledala je svoje telo i... Evo, večeras se dokazalo kao dobra kombinacija vaše pesme autorske i sa kombinacijom pesama iz perioda Zemlja gruva. Publika je sjajno reagovala, kako ste vi zadovoljni? Pa zadovoljna sam. U suštini i one pesme koje mi izvodimo od Zemlje gruva su pesme koje sam i ja pisala između ostalih, tako da to je praktično repertoar pred koga stojim na neki način ja, ali je nešto drugačiji zvuk Konstrakta, ovo što smo objavljivali kao Konstrakta i ono što je rađeno sa Zemljom gruva, međutim to zajedno uspeli smo, iako je užasno različito nekako, da ga spojimo u neki tok. Koliko je onda bilo teško napraviti neku set listu koja će odgovarati i vama i publici? Teško je bilo zato što stvarno sve nema veze jedno s drugim, ali napraviš pa teraš. Da li ste očekivali ovakvu atmosferu, s obzirom da ste već bili na Arsenalu, ali kako vam se sviđa kao organizacija i kao sam festival? Pa Arsenal, ja mislim da je značajan festival, jel da? Ja sad ne znam, ne mogu se sjetim od kada on traje, ali znamo već svi za ovaj festival i značajan je za ceo ovaj kraj. Super je, odlična je reakcija i publike i lep jedan koncert, jedino kratak, znaš, kad je festivalski nastup, on je do 50 minuta i to bude, taman uspostaviš neki kontakt sa publikom i tu je kraj. Evo, pomenuli ste vaše autorske pesme, tekstove koje radite po matematičkom metodu, da li po tom metodu radite i frizuru? Moja večerašnja frizura je po metodu, zaboravila sam četku. Pa ne znam, radim kako šta stignem i kako mi u tom trenutku deluje da je najbolje. Naravno, za kraj ste ostavili pesmu koja je trenutno najpopularnija zbog Eurovizije. Sad, da li ste i vi sami očekivali da sa jednom pesmom bavite se već duže vreme muzikom, međutim, evo, sa jednom pesmom ste uradili što niste uspeli da uradite za mnogo godina pre toga. Da li ste vi možda eventualno iznenađeni takvim nekim tokom dešavanja? Pa iznenađena sam količinom podrške koja se desila uz tu pesmu, to pre svega, ali da, kad nešto postane hit, ono jeste masovno. Ono što je pitanje je koliko će to da traje, znaš, to zaista može bude jedna sezonska stvar koja već sledeće sezone, pogotovo imajući u vidu njenu tematiku, može da bude zaboravljena.